Dead, dead. Oh! Gledajte koliko je brate postao na jes. Bože, znaš šta sam ja uradio. Stvarno, mislim da će budu jes. Ne, stavio sam na dno. Da ne znam. Aj, gajde, majke, ti. Znači... Majko, milo šta ljudi rade. Da, da, tu. Evo ti jebe. Ovo je najbolji. Dobro, super. Pa gleda, kad će objesit za moštit, sak mi umre. Pikira fajta. Pikira i umre. Sada će mi kill ik. Ne, one se srušio su. Kill. Pa gdje si mele kuću stara, čovječe, nema ti 100 godina. Da li da igram kap je već? Dobar me lep. Šta ima brate, kako si? To glasilo za ne i zato je 1x1.06. Kako si stavio na njoj, lepa sam. Dobro sam što si sirona. Znači sam više da šuret. Ali daj, ti da vi na game. Znači se usro na glika i pobjegu, ej. Ali uvijek lik umjer prvi 5 game, a brat ne napravi bud. Sad se odlučio li kempat, a ne viki je. Jebem ništa. Sad se umre. Ja ne, brat. E, znaš da mi radio Leobeć Petrov, da ću ja dobiti učer. Jest. Umre. Dobro je pa nisam stavio puno ovaj put. Veliki da traži shield neki. Ovo je malo da malo maca tu na brzinu. Ali ništa. Usran. Kolik ne da je loš drugi. Uleće mu gajdek, konaga i završava. Obrati, ovdje je malo direktan gdje možda vinem. Bravo. Razvoj. Kažu bit će 70 otprilike za kval, da li je istina, ne znam. Teško, mislim da će biti jači. Hvala puno. Ne, loš mi. Treba si imaš 53, bravo, bravo loš mi. Može ćeš. Zvon mi svinkira. Pada švinkira. Ja ušao game brat, daj da vidimo šta se radi. Pa vidi je luč, nema to. Htio sam kad ja dobim kiče snipe. Eto, eto, eto. Zajebi, zajebi, dobit ćeš to za...
Koliko sam dobar od 1 do 10? 1 do 2. E sad kazna brate. To daj nam legendo. Pikira dobija zonu lagano, top 11. 10 kilova. Rodio ovaj se na svoj kura. Baganam. Top 9 kod Fikire, 11 killova. Dobro, ne znam, kažu ljudi oko 70, ali možda bude i više. Top 8 kod Fikire, 12 killova, full maci skoro. Ako destroy ko kaže 78, hvala onda je to tu. Fikira najbolji! To se zapišite svi. Ne fama da više sad samo na TikToku. Fikira ubija još jednog. Fikira ih slaže na gomilu, 13 killova, top 6. Fikira snajpa lika na kraju. Fikira pokušava da ga sruši. Ja sam umro opravo od lika koji ne zna hodat. Fikira ubija još jednog. Od 4-14 killova. Fikira slaže još jednog na gomilu. Ubiješka, hvala za follow. Top 3, Fikira još jednog ubija, ide Fikira na low ground. Koristi medkit, ima dva komada što će mnogo da mu znači. Fikira 1 na 1, 16 killova. Ovaj na kraju nešto jede govna gore, kurči se. Ima medkit. Ne vesi sam medkit sad, opet, nema sam retor. Prvo sam trebao da kažem, Fikira može ovo dobije na medkit. Ne, umreću proti. To je strojka, šta ćeš da bijem tako stižiti? Veki je vino na hilo, na ribe. Sa 3 kilo. Vi ste bolesni, bre. Moraš brže, Fikir, moraš brže. Ne moš brže svojno. To sporo, brate, sam što ne umreš. Ovo je moment, brati, želim se brzo boksati, a ne mogu uvijesiti. Zove se. Hvala za follow.
sam packu na haju. Kreki. Garinču i da prodam Carlos Alberta i mogu da kupim Mo Sala. Sala mogu da kupim. Ovaj plavog. Plavog na drugom renku. Vukić Leon hoće 80 poena biti za kval. Leone, ja mislim da hoće. Čekaj da proverim tracker. Ma 96 je Teddy, dobro je za sad 96. Dobro je za sad 96. Ljudi, trenutno za... Ljudi, trenutno...